Pozdrav svima, ja sam Nemanja, evo nas posle dužeg vremena, vraćamo se ponovo na YouTube-u. Ovo je jedan video sad za početak, daću vam jednu ideju kako da iskoristite svoju šrafljalicu. Baterija posle određenog vremena crkne, reparacija je skupa i neisplativa. Tako da sada ću vam pokazati kako da je iskoristite, to jest ne bacate. Pošto ja vidim da dosta ljudi njih baca, evo ja ih na primjer otkupljujem na otpadu, popravljam i prodajem posle sa ispravljačima koje ja izrađujem ili izradim nove baterije. Mogu se naći dosta dobre marke i dosta kvalitetne šrafilice i pušilice i razni alati koji rade na baterijama po otpadima. I zato evo ljudi, da ne budu neupućeni, dajem vam ovu ideju i probat ću da podelim što više svojih ideja sa vama i da svoje znanje prebacim što više na vas. Koga zanima elektronika, ovo je jako lepa stvar, jako dobar hobi i može lepo da se zaradi od toga. Za početak će vam trebati naravno da imate neku šrafljalicu svoju. Evo na primjer ja imam ovu, nju sam kupio kao što sam rekao na otpadu sa mrtvom baterijom. Ovo je jako dobra marka, jako kvalitetna šrafljalica. Kao vidite radi perfektno. Sve funkcioniše. A nju pokrećem preko ovog ispravljača koji sam sam napravio. A sada ću vam pokazati šemu kako da i vi izradite jedan ovakav ispravljač i da spasite svoju šrafljalicu koja vam može mnogo dosta pomoći kada pravite nešto, radite. Znači kao prvo bitno vam je da napravite jedan ispravljač. Potreban će vam biti jedan trafo, znači što jači po mogućnosti, ne nikako neki mali, slabi, znači mora da ima snagu jer ova šrafljalica dosta vuče kad je pod opterećenjem. Ova moja vuče od preko 10 ampera, skoro 20 znači. Ja sam ovdje stavio trafo od UPS-a, to je dosta dobar trafo i sasvim je solidan za ovo. Naprimjer ova moja radi na 12 V, da ne znam tačno koliko vuče ampera, jer evo piše ovdje. Ne piše, ali ja mislim da njena baterija bila negdje oko 4,7 amper časa i 12 V. Ja sam nju povezao sad na 18 V, znači možete malo odstupati od voltaže koja je naznačena na šrafljalici. Malo veći napon je ništa ne škodi, a radit će mnogo bolje jer ipak nije to fabrička baterija. Ovo je što se kaže neka buđevina, ali bitno je da funkcioniše jako dobro. I potreban vam je neki provodnik, znači kabelnik. Ja sam stavio sad ovdje jedan običan, samo čisto da vam pokažem. Nađete neki ovako 2x1 kvadrat, lisnati, znači nikako kruti. I otprilike negdje oko 2,5 do 3 metra, ne treba vam više jer ćete imati gubitke u amperaži. Naravno transformator rekao sam, diodni most, to jest grec i jedan kondenzator elektrolitski. Kondenzator bi trebao da bude minimalno, neka kapacitivnost je 4700 mikrofarada, što veća kapacitivnost to je bolje, znači može i bez kondenzatora da funkcioniše, ali bolje ovako sa kondenzatorom. I da njegov napon nikako ne bude manji od napona koji izbacuje transformator. Znači ako transformator izbacuje 12 V, kondenzator mora biti 16 V pa naviše, znači to napon na kondenzatoru slobodno može da bude veći. Što se tiče greca, on mora da bude od 10 ampera pa naviše, znači ja preporučujem da stavljate one u metalnom kućištu sa hladnjakom od 50 ampera. Tako da ste sigurni da neće biti nekog velikog opterećenja i da neće da crkne. Sada ću vam pokazati šemu.
Evo, znači ovu šemu koristite za pravljenje. Onda samo napravite kutiju, sve spakujete to lepo u kutiju i sve će da funkcioniše bez problema. Kome šta nije jasno, slobodno nek se obrati, slobodno dajte ideje šta vas zanima, sve ću da vam pokažem, pomognem. Šta god ako imate neku ideju šta mogu da napravim da vam je zanimljivo, pretplatite se na kanal, šerujte, lajkujte i budite aktivni, znači, a klipovi će sada izlaziti mnogo češće. Pozdrav!